Dom kulture književno-jezičkom radionicom o pirotskom govoru završava svoje učešće na ovogodišnjem pirotskom kulturnom letu. Radionica je namenjena osnovnoškolcima koje u tajne lokalnog dijalekta vode profesori srpskog jezika i književnosti Marija Šarović i Milica Spasić. Ovim programom Dom kulture završava svoje učešće na pirotskom letu. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da je više nego zadovoljan dinamikom učešća ove ustanove na pirotskom letu i brojem realizovanih programa namenjenih svim uzrastima. Najposećeniji su bili programi predstave i radionice za najmlađe, što je dobar pokazatelj da ovakvih sadržaja naredne godine treba da bude više. Imali smo nekoliko velikih koncerta, Van Gogh, Saša Kovačević, Gublini, zaista je bilo posećen svaki od ovih koncerta. Iskreno rečeno, ja sam očekivao možda i više ljudi da dođu na te koncerte, međutim, verovatno zbog celokupne situacije, jednostavno, došlo je manji broj ljudi nego što je bilo prethodne godine. Za razliku od toga, imali smo dečije predstave na maloj sceni, za koje zaista možemo da kažemo da smo prezadovoljni koliko je dece dolazilo, koliko su roditelji, bake i deke dovodili decu da pogledaju te predstave, tako da, da kažem, potrudit ćemo se da dovedemo što više sledeće godine. Ne treba zaboraviti ni Međunarodni folklorni festival koji nije bilo lako organizovati, kaže Ćirić. Mnogi su otkazivali, ne samo na našem festivalu, u Sremskoj Mitrovici festival koji je posle nas isto imao problema. Mislim, svi festivali su u problemima zbog toga što ljudi s jedne strane nemaju dovoljno novca da dođu, s druge strane se vjerovatno plaše eventualnih mera. Novo mesto za organizaciju kulturnih dešavanja, mala scena u dvorištu istorijskog arhiva, bila je svojevrsni test i za Dom kulture. Ove godine je, da kažem, bilo probno, napravljen je taj prostor, prostor je zaista fenomenalan, svako ko je došao oduševljen je prostorom, oduševljen je tim što je urađeno. Ima još dosta toga da se uradi, znači moramo da kupimo, da imamo stolice, moramo da namestimo još neke stvari, depoje gde možemo da odložimo sve to i tako dalje, ali bitno je da smo napravili taj jedan prostor, da imamo prostor gde možemo da organizujemo te stvari, bukvalno može za sve. Znači, od koncerata, dečijih predstava, bioskopskih projekcija, apsolutno može sve tamo da se radi, očekujem i koncerte klasične muzike, džez i tako dalje i tako dalje. Zaista može mnogo toga da se radi na tom prostoru. Sa završetkom pirotskog kulturnog leta, Dom kulture nastavlja sa svojim redovnim aktivnostima.